Hvala.Na član 1. amandman je podneo Aleksandar Šešelj. Izvolite. Pa, koliko traje ovaj saziv od 2016. godine, dame i gospodo narodni poslanici, Srpska radikalna stranka je upozoravala da treba poslovnik da se promeni. Vi ste se branili tako što ste govorili da su poslovnik doneli oni koji su došli pre vas, niste vi krivi zbog toga, ali onu staru političku maksimu da treba da se ponašate prema opoziciji onako kako biste vi želeli da se ponašaju prema vama kad budete opozicija, vi očigledno ne razumete ili ne prihvatate ili odbijate ili kako god. Dakle, mi smo imali ovde 3 godine, sednice po hitnom postupku, spajanje raznorodnih tačaka dnevnog reda na isti pretres i sve ostalo, mi smo upozorali koliko je to loše, promenilo se tek kada je došao pritisak iz inostranstva. Dakle, sve su se razlike zaboravile kada je nevladina organizacija Fond za otvoreno društvo pod pokroviteljstvom Džordža Soroša organizovala sastanke na Fakultetu političkih nauka, gde su odmah zaboravili razlike i naprednjaci, i Đilas, i Demokratska stranka, i Dveri, i svi među sobom su odjednom razlike ostavili sa strane i otišli su kad ih je Soroš sazvao. Oni su tamo govorili o izbornim uslovima, o izbornom procesu, o šta treba ovde da se promeni, izdavali su instrukcije, a onda danas imamo sve ostvarenje toga svega, tih instrukcija koje je vladajuća većina dobila. Posle toga, Narodna skupština, može se slobodno reći, je doživjela jedno veliko poniženje, a to je da su ovde došli isluženi poslanici Evropskog parlamenta, Eduard Kukan i Knut Fleckenstein, dakle, bivši poslanici, da ovde drže predavanja o tome šta mi treba da radimo, šta je demokratija, šta nije demokratija, šta su izbori, kako se glasa, kako se broje glasovi i sve ostalo. Poslaniče. Imam još vremena. Šta kažete? Ja imam još vremena. A, izvinjam se. Ja bih da iskoristim svoje vreme, gospođo Gojković. Vratio vam 5 sekundi. A sam sad... Dakle, Narodna skupština i vladajuća većina u njoj se ponela veoma servilno prema nekom ko takvu vrstu poštovanja ne zaslužuje. Ja ne kažem da ne zaslužuje nikakvo poštovanje, ali ovde da moderira, da drži predavanje, stvarno je van svake pameti. Dakle, 3., 4., 5. rang nekih evropskih birokrata dolazi ovde i vodi glavnu reč. A posle toga stav Srpske napredne stranke, od ne damo vam ništa koliko god da vas bude, ništa ne može, mi smo pobedili na izborima, mi možemo sve, se promenio do daću vam šta god hoćete, evo, nek se ne skidate s televizija, kako je rekao kolega Đukanović, i tako dalje. Dakle, to pokazuje da se u Srbiji odluke, pre svega vladajuće stranke, pa i u izvršnoj vlasti ili vladajuće većine, ne donose samostalno, već po političkim pritiskom, što ne pravi nikakvu razliku između režima Srpske napredne stranke i režima Demokratske stranke. Šta su motivi za to angažovanje evropskih birokrata u Srbiji naglo? Motivi su da cela prozapadna opozicija izađe na izbore zato što su oni varijanta B. Oni su rezervna varijanta vama. Vi ste došli na vlast 2012. godine, vi predstavljate jednu proevropsku snagu u Srbiji, vi ste mnogo dalje otišli u nekim tim proevropskim stvarima, naše je mišljenje da je to za Srbiju loše, vaše je očigledno da je to za Srbiju dobro, što se tiče nekih sporazuma, na primjer, sa Severnoatlantskim paktom, ili što se tiče uslova koji su prethodili otvaranju poglavlja, a ticali su se Kosova i Metohije i statusa Kosova i položaja srpske zajednice na Kosovo i Metohiji. Vi ste uradili mnogo više nego što su to uradili žuti pre vas, ali oni i dalje žele da imaju plan B, da imaju rezervnu varijantu na izborima, jer ukoliko biste vi možda doneli neku odluku autonomno, samostalno, koja nije u skladu sa onim što se od vas iz Brisela zahteva, onda bi oni imali da uključe rezervnog igrača u tu trku. To je suština. Vi govorite da je ovo sve u sklopu sveopšteg napretka Srbije.
Mi smo videli da ta Evropska unija koju pokušavamo mi da se kroz ove, jedan od načina da se Evropskoj uniji dodvorimo i to kroz ove zakone, neće Srbiju u svom članstvu, to su rekli eksplicitno, Emmanuel Macron, predsednik Francuske, u plenumu Evropskog parlamenta rekao Evropska se unija više neće širiti. Evropska unija ne zna šta će sa preostalim članicama i ići će putem reformi. Već smo čuli, ranije smo slušali kako mora da se prizna Kosovo da bismo postali članovi Evropske unije, a sad više nije ni to u opticaju. Sad treba da priznamo Kosovo kako bi ušli u mali Šengen. Nama se ovde predstavlja mali Šengen kao neka genijalna ideja koja nam je pala s neba za naš sveopšti ekonomski razvoj, toliko i da će verovatno i te zemlje Evropske unije da počnu da napuštaju Nemačka i Francuska Evropsku uniju, da se priključuju malom Šengenu, koliko je to genijalno. I sad u sklopu svega toga mi treba i naš politički sistem da, dakle, uskladimo sa našom modernizacijom i uspehom naše ekonomije, pa onda nisu nam onda zgoreg ni saveti koji dolaze iz inostranstva. Dakle, problemi postoje u našem izbornom procesu. Videli smo, naravno, svaki put vladajuća stranka, koja god je stranka u pitanju, ima dominantan položaj i iskorišćava sve moguće stvari koje nisu dozvoljene, neki u manjoj, neki u većoj meri. Mi smo videli, dakle, da Srpska napredna stranka, pre svega medijskom dominacijom, stvara jednu ogromnu iluziju u Srbiji, u javnom mnjenju, o položaju Srbije i o životu u Srbiji, što nije tačno. Mi smo slušali da će se ovde ugovori, to jest sporazumi Borkovi, raskinuti. Mi smo slušali da će doći fabrika čipova. Mi smo čuli da će doći 100 milijardi dolara investicija. Mi smo čuli da ćemo proizvoditi Mercedes. Mi smo slušali kako ćemo izvoziti Fiat u Rusiju. Mi smo slušali kako ćemo da imamo plate od 500 evra još pre 4 godine, a tek sada je ta plata negde u tom proseku, čak i još nije ispod, još i uvijek je ispod te cifre. To se sve može videti u kampanji, a posle je realnost smanjivanje plata i penzija, posle je realnost davanja subvencija stranim firmama, negdje do 15.000 evra. Dakle, ista ekonomska politika koju je osmislio Mlađan Dinkić, koju je koristila Demokratska stranka. Dakle, nema nikakve razlike, osim mimikrije koja se stvara apsolutno medijskom dominacijom. I mi kada govorimo o tome, ne, onda vi imate prostora, možete pričati u Skupštini koliko hoćete, ali kad dođu evropski parlamentarci ili birokrati iz Brisela i kažu isto to, vi onda kažete da, u pravu ste, mi ćemo to da popravimo, kao što je slučaj sad sa ovim zakonima. Vi donošenjem ovih zakona priznajete činjenicu, i to više ne krijete, da su se do sada, do ovih zakona, javni resursi obilno koristili u kampanji od strane vladajuće stranke, ne samo automobili, već i sve, dakle, državna uprava je bila u funkciji vladajuće stranke u kampanji. Vi samim tim što ste ovo prihvatili, dakle, ovo što su vam napisali iz tih nevladinih organizacija, a podneli preko ministarstva, vi ste prihvatili tu činjenicu. I to je ono što je sramotno. Narodna skupština je trebala da inicira razgovor između vlasti i opozicije kako bi se svi problemi rešili. Apsolutno svi problemi što se tiču izbornog procesa. Sve parlamentarne stranke razgovaraju i donesu odluke na osnovu toga kako treba da izgleda javni servis, kako treba da izgleda kampanja, kako treba da izgleda izborni dan, sve ostalo. A ne da sad mislimo, zato što se razgovori odvijaju u zgradi Narodne skupštine, dakle, da je to onda u okviru institucije. Nije to u okviru institucije, oni vas koriste, došli su, dakle, da drže predavanja i da se ponašaju prema nama kao da smo zemlja trećeg sveta, oni kao da su ovde došli na safari. Tako to izgleda. Šta je opasnost svega ovoga? Čega se vi bojite i zašto to sve bespogovorno ispunjavate? Počevši od ovih zakona do svega ostalog što vam stigne iz Brisela. Vi se najviše bojite da čestitka iz Brisela 3 sata pre zatvaranja biračkih mesta ne bude upućena nekom drugom, a ne vama. Vi se bojite da ćete izgubiti njihovu podršku koju ste imali otvorenu za bilo šta drugo šta ste radili. Samo da ćemo krenuti leđa, a to oni hoće da urade, zato što oni tako shvataju sve te svoje političke vazale, tako su razmišljali demokrate, iskoristili su Demokratsku stranku za sve zašto im je trebala, uradite ovo, uradite ono, posle više
pošta više nam ne trebate i odbacili su ih. Dakle, kao toalet papir upotrebi i baci. Tako će oni uraditi sa ovim režimom kad budu dobili ono što od njega zahtevaju, to je pre svega predaja Kosova i Metohije, a ovo su samo neki sporedni pritisci oko toga. Na vreme vas upozoravamo, ništa nećemo nikad dobiti dobro iz Evropske unije, to možemo da vidimo samo iz naše prethodne istorije šta nam je odatle stizalo, a možemo da uporedimo i šta su dobile te zemlje u regionu i one koji su u statusu kandidata i one koji su već članovi Evropske unije. Dakle, ništa Evropska unija nikom nije dobro donela, što se tiče istočnoevropskih zemalja i balkanskih zemalja. Nema razloga da to ne bude isto tako i sa Srbijom i zato Narodna skupština, vladajuća većina u njoj, vlada Srbije treba da donosi samostalno odluke bez ovih političkih pritisaka, bez političkog uslovljavanja i treba da radimo ono što je u našem nacionalnom interesu. Nama trenutno približavanje Evropskoj uniji nije u nacionalnom interesu i zato su nam ovi zakoni nepotrebni. Zato nam je nepotreban toliko veliki i jak uticaj nevladinih organizacija u Srbiji. Oni ovde vode glavnu reč, to smo mogli da vidimo i kada je bio taj fingirani unutrašnji dijalog o Kosovu i Metohiji, to smo mogli da vidimo i na Fakultetu političkih nauka kada su vas ti Soroševi sazivali, a možemo da vidimo i sada kada u stvari oni spremaju zajedno sa tim evropskim birokratama ove zakone i vama daju na usvajanje, a vaš jedini zadatak da to sve opravdate i da kažete kako u stvari ovo potreba građana Srbije i ono što će da unapredi i modernizuje naš izborni proces, a neće, ovo će jedino da doprinese tome da ćete kratkotrajno da zadovoljite nekog iz Evropske komisije, iz Evropskog saveta, iz Evropskog parlamenta i da ćete na kratak rok malo smanjiti pritisak, a on će se vratiti, jer oni kad vide da vi sve ispunjavate, oni samo svoje zahteve povećavaju i zato ih hoće da imaju dve varijante na izborima, proevropsku vlast i proevropsku opoziciju, kako oni posle ne bi morali da brinu o sudbini Srbije, da će ona konačno početi da razmišlja svojom glavom i da će napustiti taj evropski put. Hvala vam. Hvala.